Poz, ljudi, šta se radi? Kod nas se nešto radi nego snimamo novi klip i javno s ljudi na Mineplexu, ako niste primetili. Znači, ovo je ljudi Mineplex. Sada ćemo otići do lobija. Znači, ljudi, u ovu epizodu sam hteo da snimim, da vam najavimo, to jest da vam najavim da ćemo ja, Lazar i Lazar i Hens snimati na Mineplexu, znači The Bridges, Hunger Games, Master Builders, Micro Battle i ne znam ja šta ćemo još snimati, ali te 4 stvari sigurno. I ljudi, znači snimat ćemo na Mineplexu, evo moj skin, pokazat ću vam i njihove skinove kada budu došli, a sada znači sada smo na Mineplexu, jednom od najboljih servera na svijetu i ovaj server je poseban, znači za mene poseban, ne znam što, ali dobro. Od uvek sam mislio sam da igram na Mineplexu, ali evo tek sad u 5. razredu mogu da igram na Mineplexu zato što mi je Hens dao premium. I ljudi, šta sam još htio da kažem? Pa ljudi, to bi bilo to. I znači mi već nedelju dana igramo na Mineplexu, ali nismo hteli da snimamo, znači nismo hteli da snimamo, da se malo igramo, da se uživimo i tako to u Mineplex. I vidimo se u sljedećem klipu, lajkujte, šerujte, subscribeujte, komentarišite i do tada bye bye, bye bye, yeah!